dokle god radimo zajedno, dokle god imamo konsenzus šta radimo, a hoćemo da razvijamo Loznicu, Mačvanski okrug, hoćemo da razvijamo Srbiju, onda sam sigurna da je nemoguće da ne napravimo dobre rezultate. Dve važne poruke jeste da brza saobraćajnica Šabac-Loznica će se graditi, rok da ona bude gotova je 2020. godina. 2018. godina, ova godina u kojoj sada jesmo, je godina kada se radi projektno-tehnička dokumentacija. Dakle, ne samo CIP, nego i Putevi Srbije imaju tu obavezu. Pored trase koja već postoji, o kojoj se već govori, činjenica je da zbog eventualnih možda problema u eksproprijaciji, se razmišlja o još jednoj trasi, ali to je svakako posao za one koji se bave izradom dokumentacije, studijom izvodljivosti i sve što je potrebno. Ono što je važno za građane, za ovaj kraj i za našu zemlju, dakle 2020. godina treba da bude granična godina kada ćemo moći da idemo tom brzom saobraćajnicom i mislim da je to najvažnije. Druga važna stvar koju bih zaista izdvojila, i to je u stvari bio osnovni razlog, inicijalni razlog zašto sam ja danas u Loznici, jeste ta prva tabla koju smo stavili na ulicu koja nije imala svoj naziv i nije imala brojeve. Loznica je izabrana kao pilot opština gde smo pokušali da pokažemo da je moguće uraditi, odnosno da je moguće obeležiti ne samo brojeve, nego obeležiti i ulice u Srbiji. Ono što je za građane ovde važno, to je da kada njihove ulice koje do sada praktično nisu imali ili brojevi njihovih kuće i stanove koje takođe nisu imali, kada ne budu više bili BB ili kada dobiju svoj naziv, ta promena dokumenta koje građanin mora da promeni, dakle svoju ličnu kartu i sva druga dokumenta, neće građane koštati ništa. Dakle, to je ono što je važno za građane, a za nas kao državu je važno da ćemo za godinu dana završiti ovaj proces i da neće više biti ulice, odnosno ni u jednom gradu u Srbiji koji neće imati svoj naziv, koji neće imati svoj broj. Ono na što sam posebno ponosna, nije to samo pitanje saradnika koji su danas bili sa mnom, ja uvek idem sa svim državnim sekretarima, pomoćnicima i direktorima, gradonačelnik je došao takođe sa svim svojim saradnicima i mi smo danas zaista razgovarali ne samo o putnoj infrastrukturi, nego i o železničkoj, o procesu ozakonjenja. Razgovarali smo kako da ubrzamo projekte oko kojih smo se dogovarali. Mislim da je važna novost koja nije postojala u našim planovima, to da ćemo rekonstruisati takođe i zgradu železnice, odnosno dakle, zgradu koja deluje, ne koja deluje, nego koja jeste ruinirana. Inače, u samu rekonstrukciju dve deonice na železnici ulože se 400 miliona dinara, javni poziv je u toku, 12. februara se otvaraju ponude, dakle, konačno ćemo 1. septembra, kako je plan, pustiti železnički, putnički železnički saobraćaj koji je pre dosta godina u stvari ukinut. Što se tiče putne infrastrukture, sve što smo se dogovarali, sve ćemo i realizovati, i 360 metara na Lagatoru i 430 metara drugih o kojima smo dalje razgovarali, čak i onaj jedan deo smo se dogovorili sa gradom i tu hvala gradonačelniku, a to je što ćemo jedan, iako pripada lokalnom putu, zajednički finansirati 50%, polovinu će finansirati grad, polovinu će finansirati Ministarstvo i Putevi Srbije. Ovo sam sve navela ne zato da bih sada govorila o nazivima ulice i o tome šta smo sve pričali, nego da biste videli da moje mišljenje jeste da samo kada sednemo svi zajedno, kada se vidimo, onda neke projekte možemo možda i da ubrzamo. I kao što sam rekla i direktorima, a i državnim sekretarima, mi ćemo sa ovom praksom nastaviti. Dakle, hvala još jednom na gostoprimstvu danas u Loznici. Posebno sam rekla da bude ovde direktor Babić, zato što, kao što sam jutros najavila, počelo je asfaltiranje u tunelu Predajene. Mislim da je to od ogromnog značaja za celu Srbiju kada govorimo o Koridoru 10.